Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, dramski program Radio Beograda, serija drama drugog programa. Jakov Ignjatović, Večiti mladoženja. Večiti mladoženja. Radio drama prema motivima istoimenog romana Jakova Ignjatovića. Adaptacija i režija Vlada Petrić i Ljubomir Radičević. U varoši Sent Andriji živeo je gospodar Sofronije Kirić, trgovac. Godina 1812-13 bila je u njegovom životu najvažnija godina, jer je srećno prekužio crne banke i devalvaciju. Sent Andrije je lepa varošica, kraj Dunava. Gospodar Sofronije Kirić, ili da reknemo gospodar Sofra, imao je kuću i trgovinu baš kod Bajra, na najboljem mestu. Milane, čujem gazdo, idu kola po Bogu, još ne gazdo, ne miči se s druma i odmah javi kad naiđu. E, moj čamčo, šta? Čitao sam ja u Kenđeljca da mesec vuče more nagore, pa onda spušta ga. Zamisli, ako se moj šamika baš tada kupo, nije se mogu udaviti. Da idi, Sofro, što se toliko uznemirio? Pisao je da će danas doći. Stići će nalickan, pa će naše frajle samo da uzdišu: došao gosen šamika iz Venecije. Nije to mala stvar. Moram ti reći, baš mi nedostaje. Čamčo, jedva čekam da ga zagrlim. A kako bi, drugčije? I gledaj, brate, da već jednom oženiš svog šamiku. Na kome će ti dobro ostati? Pera, vidiš, bekrija i kocka se po vas dana. A već si umatorio, moj Sofro, a kuća ti pusta. Znam ja to, čamčo. Sećaš se kako smo mi nekad kuću kućili? Ej. A sad vidi ovu mladež. Sve drugčije, moj Sofro. Tu se ništa ne može. I tako mora biti. Gazdo! Gazdo, evo dolaze! Čamčo, hajdemo da ga dočekamo. Ajmo! Sine moj! Papa! Papa! Toliko sam vas se zaželeo, dobri moj otac. Samo nek si mi živi zdrav stigo. Zdravo da si, fiškalo moj. Gledaj samo kako se uštoglio. Vi kao uvek, čika čamčo, na šavu spremni. Nek si nam ti živi zdravo. Otac ti mišlja da su te valovi progutali. U Veneciji nema valova, a ja sam se uvek pri obali gondolom vozio. Jel su to oni čamci što lule na krajevima i madu? Jesu, čika čamčo, jesu.
Otac? Otac, a gde mi je brat Pera? Ne pitaj za njega, Šamika. Kuću nam sramoti. Bolje besedi nam o svom putešestviju. Dok se malko priberem i odmorim, otac. Milane, donesi još vina. Nemoj, Pero, šta će gazda reći? Znaš da je otac zabranio. Otac treba da časti ljubezni mu sin. Moj brat iz Venecije stigo. Tamo se najo žaba i mačaka. Evo dolazi gazda. Kako te nije sram, nesrećniče? Rekao sam ti da se ne pojavljuješ ovde. Opet pijančiš. Muči se napolje, otpadniče. Rođenog brata dočekuješ pijan. Bio sam pred kućom kad su karuce stigle, al sam pobego. Pobego sam kad sam vidio kako se Šamika nakinđurio. Ko kakva frajla. A kako ti izgledaš? Ko poslednji propalica. Ne izlazi mi više na oči, buci batino jedna. Kuću mi sramotiš. Sad ću te ja... Nemojte, gazda, nemojte, molim. Ubijte me ako hoćete. Evo na licu mesta. Uvek ste se samo za Šamiku brinuli. Mene u zapečak. Ja da grbačima, gospod fiškal, da se šepuri po talijanskoj. Njemu sve, a meni ovo. Proklet bio. Šta bi ti majka rekla da je živa? Dobro. Idem. Ali vidjet ćete vi šta je Pera skonto. Gubi se odavde iz pičuturo jedna. Nemojte, nemojte, gazda. Smirite se, molim. Nek mu sam Bog presudi. Milane, donesi vina u dućan. Onog boljeg. Dolazi čamča s polačekom. E, jeste stigli. Dobro došli. Vas dobro našli, Hefom Kirić. Ich bin ganz zufrieden. Sofro, Herr Polacek, ja smo već uglavili posao. Da čujemo šta ćeš ti reći. Izvolite u moju kancelariju. Ajde. Tamo je mirnije. Danke sehr, Hefom Kirić, danke sehr. Evo gazda vina. Ovo vino je od grožđa iz mog vinograda, Herr Polacek. Ausgezeichnet. Da pređemo na stvar. Izjasnite se, Herr Polacek. Ja predlog dao. Stoka ovde zer bilih jeftino, ja kupimo i tovimo, onda koljemo i kad to izvezli u Polska, dobijemo veliko profit. Što veli Sofro? Meso ćemo prodati, a kožu zadržati i preraditi. Nije loše. Meso će nam badava ostati. Gajzo! Eto, brzo svršen gešef. Pa da ispijemo za utanačen gešef. Jasno. Herr Polacek, ja? Vi sa vašim frajlama večeras da svratite ovamo na čas. Svakako. I posluženje. Svakako. Čuli ste da je stigo moj Šamika? Jevo, čuli. Danke schön, Herr von Kirić. Da vidite kako sad izgleda naš fiškal. Ali da dovedete i vaše frajle. Jevo, Herr von Kirić. Selbstverständlich. Gumilasti, tamo se po morskim kanalima u gondolama furtom vozaju. Viklih, pa to je predivno. A kakve sad u talijanskoj lepeze nose, Herr Šamika? No, to više nije moda, Frojlan Matilda. Tamo se sada Noev imperijem hlade, od njega i abažure prave. Herr Šamika, odsvirajte nam neku talijansku kanconu. U tom nisam vičan, vi ste tako hit. Štraus je ovde prikladniji.
Od bumba? Šta? Da to otrovno. Ma sve se to iskuva u čorbi. Još i salatu od njih prave. S lukom i zetinom. Sve pa sliže tu. Moj šamika kaže da u Talijanskoj jedu sve što puđi. More čuti, Zofro. Ko zna šta smo sve nas dvojica pojeli kad smo u Krakovo putovali. Samo Krakovo ne spominji, crni čamčo. Da vam ispri povedam, Herr Polaček. Ja? Kad nas lopovi u čardi napadoše, čamča se pod krevet zavuko. Jes baš pod krevet. I ti bi to uradio, da nisi od straha s kamenom. Zaboravio si petla navući, pa si pušku na prazno škotnuo. Ali su se razbojnici ipak uplašili i pobegli pre nego što sam opalio. Da mene ne bi, pobili bi nas ko mače. Ja, puto se, ali ispod kreveta. Ispod kreveta. A vi pozvali pandu? Pa kakvi panduri? Kakav štraus, samo se u Beču može čuti. Frojlan Matilda, ovo sam specijalno za vas i vašu sestru Luizi odsvirao. Danke schön, Herr Šamika. Ich bin so glücklich. U Veneciji vam je svirka na sve strane. Najmilija mi je bila šetnja gondolom kroz vodenu kapiju pa sve do Teatra Fenice. Slušate gitare, a golubovi vam na ruku sleću. Kabinet štik. A Campanello di San Marco na slikama prelepo izgleda. I te kako, frajla Juco. Venecija bi vašem zdravlju besma godila. Vi ste tako sosetljiv, gospodine Šamik. Kao i vaše sviranje. Herr Šamika, kakvi su dekolte i sada u modi? Oh, kabinet štik. Tamo se haljine najvećma od čiste svile izrađuju, a dekoltea venecijanskim čipkama optočavaju. Matilda, Luzi, na hauze za fort. Herr Šamika, doviđenje. Auf Wiedersau, viele danke, meine Damen. Bili ste divni. Frajla Juco. Vi ste divni. Molim vas da još malo ostanete. Vi ste čarobni. Nadam se da ćemo se uskoro opet sresti. Dobro, ostajte, Herr Šamika. Vrlo rado bih Jucu opet dovela. Ali ona mora u selo da se od bolesti oporavi. Selbst verständlich, Frau Sokolović. Ja nalazim da vaša Juca već vrlo dobro izgleda. Frajla Juco, ja... Auf Wiedersehen, Frajla Juco. Bilo mi je tako lepo, Herr Šamika. Da li iskreno govori? Kako bih drugčije? Jesi li neku frajlu ošacuo, Šamika? Krajnje je vreme da se ženiš, sine moj. I pokojna mater je to želela, ali sirotica nije dočekala. Bog da je dušu prosti. Vidiš sam kako nas je usud kaznio. Pera Bekrija, od njega ništa biti neće. Ostao si mi samo ti. Nemojte se uzbuđivati. Sve ću učiniti što vi kažete, otac. Ima ovdje lijepih frajli. Pa izaberi već jednom onu koja ti najviše pogoduje i dolikuje. Otac, meni se eto dopada Juca. Juca? Po Bogu, Šamika. Ona je dobrodušna i lepa, ali nije zdrava. Jehtika je načela, pa što ćeš ako decu ne bude mogla da ti izrodi? Nego okreni se ti Polačekovim frajlama. U nedelju smo pozvani na ručak od njih. Vidjet ćeš kako im je kuća opskrbljena i uredna. Što me tako sumnjičavo gledaš? Umoran sam, papa. Moram u postelju. Ljubim vam ruku.
Da čekamo još ga za peru. Ja ću da čuvam stražu. Samo polako. Ti se usmi na prozor. Evo ti kalaus. Joj, kune što zapinje. Probaj se ovi kalaus. Taj sve otvara. Ajde, požurte. O, sad polako. Za mnom. Prebaci tebe preko kase. Još ga miše podli od pozadi. E, dobro je, tako. Gazda Peru, neko najlazi. Gazi sveću. Ko je to tamo? Ja, otac, ja. Glavom. Pero, crni, šta radiš ovde? Oca svog potkradaš. Nego šta? Vi mi onako ništa ne dajete. Sve samo vašem miljenom samiki. Šta mi drugo preostaje nego da sebi uzmem ono što mi pripada? Ubiću te, razbojniče. Ma, šta se ja tu s vama natežem? Ti ga drži s one strane. Daj ti tu strangu. Vežite mu ruke oko leđa. Zar oca rođenog? Upamo! Zapuši mu usta ti. Daj čekić, brzo, čekić. Gledam vas u oči, otac. Znajte da ja nisam razbojnik, kakvim ste me od uvek držali i vi, šamika. Uzeću samo onoliko koliko mi prinadleži. Ostalo, nek ostane za mira s vašem gospodinu fiškalu, nek se šećka po čitavoj Evropi i nek pleše valcere. Gazda Peru, neko najlazi! Bežmo, brzo! Milane, Milane, šta se to tamo događa? Lopovi, gospodar šamika, lopovi, ubegoše preko ograde. Usta mu zapušena i zasnuće. Otac, mili otac, umili, vratite se. O, Bože, otac, mili moj, otac. Nesrećan sam, otac. Ja, rođeni sin, da me pokrade i umao da me ubije. O, sveti Đorđe. Zar Pera? Otac, tog razbojnika moramo odmah magistratu prijaviti. Nikako, za ime Božje. Čija je to sramota nego naša? Zar da na glas sramotu našu iznosim? Da to je papa Rauber prve klase. Hteo je da vas ubije. Dokrajčio bi nesrećnu sudbu moju. Nemojte tako, otac. Da vi mene imate. Moramo nešto preduzeti. Pera je vaš sin i moj brat, ali se u njemu zapatila razbojnička krv, otac. Na koga se samo izrodio? Obojcu vas je majka istovetno odgajala. I ja i ona. Bog da je dušu prosti. Smirite se, otac. Ja vas istinski ljubim. I nikad vas neću napustiti, otac. Nisam ga hteo na sud. Dao sam mu njegov deo. On je potpisao da više ništa ne potražuje. Ne mogu vam opisati, otac, kakav me stid zbog Pere obuzima. Od tog nesrećnika nikad čovek postati neće. Pred Bogom sam čist i prav. Učinio sam sve što očinska dužnost zahteva. Tu sam vam ja najbolji svedok, otac, nemoj. Šamika, sine, ostao si mi jedina nada. Gledaj da Kirićevo ime sačuvaš. Dobro prosmotri frajla Lujzu danas za vreme ručka i celu kuću Polačekovu. Hoću, otac, hoću.
Heršamika, ovaj melšpa iz Luizije vama u čas gotovila. Echtwiener strudel. Kabinet stik. I Vesma delikatno garniran. Očituje se da će biti dobra domaćica. Sad će i preliv od Ludaje doći. Baš od Ludaje? To još nisam probao. To je Luiz iz peštanskog cukerpekeraja donela. Gospodar Polaček, Šamika i ja već od nekog doba dolazimo u vašu kuću i uvijek smo lepo primljeni. Otac i ja vam na tome štedro blagodarimo. Nema šta, nema na čemu. I mi se u vaša kuća kao kod naša kuća osjećamo. Tek vajn, gospodar Sofrino vino. Da vam iskreno kažem, gospodin Polaček, da Bog da se naše dve kuće sjedinile. Živeli. Kako to mislite, herr von Kirić? O tome ne može tek tako govoriti. Vi ugledna i imućna familija u Setadreji, gospodin Sofa, tu nema problema, ali moj brat, sveštenik, kaže da samo jedno fali. A šta to može biti, molim lepo? Pa, nije sad vreme o tome problemu govoriti. To moram reći. Na nesreća, gospodar Kirić, mi nismo ista vera. A naša crkva ne dopušta zbližavati se s kuća u kojoj se katolička vera ne poštuje. Tu moj brat, mein Bruder, čvrsto stoji. Herr Šamika, izvolite u salon da vas Luiziteom posluži. Kabinet sti. Zar baš tako, herr Polaček? Da ja o tome uopšte nisam razmišljao. Zar nismo svi, pre svega ljudi? Herr Šamika, vi umete tako vešto klavirom upravljati, kako vam samo prsti preko dirki preleću. Gumilasti, Golizi, voleo bih da sa mnom u Beč pođete, da vas odvedem u Štalsoperu. Tamo sam kao student mnoge večeri proveo. Čuješ li, Luzi, šta ti Herr Šamika predlaže? Pa vi znate, ne samo na klaviru, već i na gitar dosvirate, Herr Šamika. Žao mi je, ali gitar sam zapustio. On više nije u modi. Pa vi možete sve da naučite. Preferiram klavir. To je najotmeniji instrument, od Mozarta do Strausa. Šta veliš, Šamika? Nisam se nadao da Polaček toliko da svoje vere drži. Tome se ni malo ne čudim. Njegov brat je fratar i to rimokatolički, a Polaček u njega gleda kao u kakvog sveca. Kažu da se taj fratar furt krsti čak i kad ulicom prohodi. A vidite, Fräulein Luizi uopšte nije zagrižena. Možda će se Polaček ipak predomisliti. Jedan je Sofronije Kirić u St. Andreji. Šta ti je to u ruci? Pismo Jucino. Opet Juca. Ta rekao sam ti da se nje okaneš. Priča se da ona za porod nije sposobna. Ko toliko devojaka, pobogu, Šamika. Otac, Juca ima predobru dušu, a misli su joj tako suptilne. Ej, Čamčo! Cipio, fiškalo moj! E, Sofro, boga mi dobro izgledaju ovi tvoji novi ajgiri. Ko da su s Parnasa. Što si se toliko zauko, Čamčo? Spremamo se za bal. Čitavo ćemo kafanu u teatar preobratiti. Zar opet bal? Sila novac ćeš pokupiti. Je to nobl bal, dajete, čika Čamčo. Od nobl bala nema nikakve vajde. Tu se slabo pije. Burger bal puni kasu. Kad se purgeri raščepure, ti ne žele da plati. I nisu izbirači, nisu. Lane sam im jednog lisca umjesto zeca za paprikaš spremio. Samo reci da je nobl, sve će pokrkati. O maj! To je baš degutantno. E, to bih volao da vidim. Šta? Hoće li Polačekovi doći? E,
Od njega nema vajde, pije samo vodu. E, ovog puta ja ću da ga napijem. E, ako uspe, sve što Polaček potroši, pola meni, pola tebi. Al, dobar astal da nam bešteluješ. Ne, najbolje u klišarom se pare uči. Ne, Čamčo. Ne brini, Žamika. Samo ponesite maske. Burgeri maskeradu prave. Neće da se vidi šta ko radi. Ja sam iz Venecije dono velelepne maske. Iz komedije dell'arte. To će dobro pasovati. Aha. Uzdravlje vam. Uzdravlje. Moram da žurim. Uzdravlje. Uzdravlje. Gazda Šamika. Nisam li ti rekao da me ne uznemiruješ kad sviram? Pristigle su gazda Polačekove frajle. Reći? Reci im da izvole ući. Krancle i teji odmah iznesi. Ja ću se ubrzo pojaviti. Gledaj, Luigi, kako je ovdje sve uredno od kako se herr Šamika iz Venecije vratio. Kisti Hand Knedige, vrlo sam zahvalan što ste mi vizitu dali učiniti. Kabinet štik. Oh, Hristigod, herr Šamika, kako ste hipš sve udesili. Izvolite se na fotelje posaditi. Upravo su iz Beča dopremljene. Danke schön, herr Šamika. Tako, postavi tacnu na sto, Milane. Molim vas, poslužite se. Krantle su iz Beča dopremljene. Oh, wirklich? Vi uvek nešto izredno imate, herr Šamika. Nadam se da će vam ovaj talijanski tej prijati. Fräulein Luise, izvolite. Danke schön, herr Šamika. Zaista je gešmek. Apropo, bio sam slobodan i za vas bilete za maskenbal nabaviti. O, blagodarimo. Das ist sehr schön. To je purgerski maskenbal. Mi ćemo samo gledati i smejati. Neće nas prepoznati, jer ćemo maske na očima imati. To će biti wunderbar. Fräulein Luise, sigura sam da ćete biti najlepša od mene. Vaša kosa kao zlato numer draje. Šamika, moram vam nešto priznati. Onaj naš fratar, znate ga, ubedio je osa da će učiniti veliki greh ako Luise za vas pođe. Ali Luise samo vas ljubi i nikog drugog. Ona ne može bez vas živeti. Luise, smiri se. Luise, ne odbuđujte se, molim vas. To mi srce para. Ako ste vi spremni, herr Šamika, sve se da udesiti. Ljubav nema granica. Kako to mislite, Malić? Vi ste fiškal, ni vrag vam ne može nauditi. Ja sam već načinila plan. Ukrašćete Luizi. Da Luizi uskoči k meni? Baš tako. Ona bi za vas ako ustreba i život dala. Zato morate da budete odvažni. Ano, men bite, Frajla Matilda. O tome moram i s otcem razgovarati. Korak je vrlo riskantan. Kako to mislite? Vi znate da se Romeo za Julijetu žrtvovao. Pa Julijeta je zbog ljubavi život svoj dala. U Pešti sam to vidjela. Ne plači, Luizi. Slušajte, herr Šamika. Sve ću pripremiti da na balu ubegnemo. Zar na burger balu? To nije ni malo noblo. Niko to neće primetiti. Sve će biti aranžirano. Herr Šamika, preklinjem vas. Nemojte me odbaciti. Bo ja vam se virkli predaj. Da, to mi je drago čuti, Fräulein Luise, ali ja moram s otcem razgovarati. Oče vi o tome neće ništa znati. Niko neće ništa primetiti, jer ćemo maske na licima imati. Sve je spremno, Šamika. Vi i Luise ljudiš u kafecinu. Ja ću odmah karuce na sporedan ulaz dovesti. Entschuldigen Sie bitte, Frau Matilda. Rekao sam vam da još s otcem nisam razgovarao. To ne treba da vas uzbuđuje. Odetavljamo ćemo to smije. Sad nemamo vremena. Stavite maske na lice. Za mnom. Oh my!
Gledajte, Herr Polaček, šta burgeri rade. I šarali se po licima. A gospoda Čamča, i on ima ti maska? Vidite li onog tamo što na magarcu jaše? S bradom i brkojima. Dajem ruku da je to Čamča. To onaj što Fleischmetzel na čelo zakačio. Pa šta je? Herr Šamika, toliko sam uzbuđena. Sve je postalo ono kao u romanu. Tvoje ljudi, ja sam vam već objasnio... Herr Šamika, Luizi, brzo za mnom! Karuce u porti čekaju. Tvoje ljudi, Matilda, ja još nisam s ocem govorio. Hoćemo poslu srediti. Za mene je moj otac svetinja. Da, ja ti je još veća svetinja, Herr Šamika. Ja sam vas za čoveka držala. Luizi je svoju ljubav prema vama očevoj volji suprotstavila. Sad više nema unikvec. Morate se u ovaj tren odlučiti. Odložimo plan do sutra, molim vas. Obećavam da ću večeras s ocem govoriti. Oh my God, ište me, pa ja sam osramođena. Frojlan Luizi, zašto tako postupate? Znate da me vaš plać potres. Dajem vam poslednju šansu, Herr Šamika. Što pre s ocem razgovarajte. Preostaje vam još jedan dan. Jesi to ti, Milane? Ja sam ga zašao. Doneli su pismo. Stavi ga na šraptiš. I donesi ladne limonade. Bože! Od koga ti je opet to pismo, Šamika? Otac, moram vam objasniti. Ovakav ishod nisam očekivao, niti znam kako da postupim. Molim vas, pročitajte ovo pismo. Herr Šamika, Luizi i ja još uvijek čekamo na vaš odgovor. Morate prihvatiti svoju obavezu prema Luizi. Pravu ljubav ništa ne sme da spreči. Ja sam ponovo sve udesila za nedjelju uveče. Čekat ćemo vas u saletlu u našem vrtu. Tačno u 10 sati uveče. Sve će biti spremno. Više ne može biti nikakvog odlaganja. Matilda Polačekova. O, Maja. Kažite, otac. Dok sam ja živ, to se neće dogoditi. Devojka od oca iz svoje kuće da beži. A Polaček da nas posle u proces uvali. Kako to da izbegnemo? Ili će devojka u našu veru preći, ili od ženitbe nema ništa. Tako da im napišeš. Čuješ li? Bez ikakvog pardona. Recimo da Kirići nemaju potrebe da kradu devojke. Oni su uvek mogli da biraju. I sve to napiši na nemeckom. Kako vi kažete, otac? Hoće u zamku da te uvate. A ti si nesposoban da se odupreš. Ko da nisi muškarac? Zar i vi, papa? Luizi, pazi. Šta je? Evo ga pristiže. Herr Šamika, samo langsam bite. Frojlan Matilda, imam jedno pismo za vas. Nećete opet moj plan osujetiti. U pismu sve stoji. Pismo ćemo docnije čitati. Sada je važno da se plan do kraja izvede. Držite, Luizi, čvrsto za ruku, molim vas. Nemamo mnogo vremena.
karuce čekaju iza kokošinjca. Frau Matilda, pismo morate odmah pročitati. Dobro, dobro, dobro. Ne smemo da se prokažemo. Brže, brže. Herr Šamika, ja sam toliko ushićena. Frau Luizi, ne znam kako da vam saopštim. Ulazite u karuce, brzo, šnel, Luizi, trpeni se, mein Gott. Ja ću sesti pored kočijaša. Rekao sam vam, Frau Matilda. Ulazite u karuce. Vorwärts! Ja vas neizmjerno poštujem, Fräulein Luizi. Kao dokaz moje ljubavi, ovaj zlatni medaljon sam vam namenio. Za večno sećanje. U njemu su urezana vera, ljubav i nada. Ali bez očeve volje ništa ne mogu preduzeti. Znači vi mene ne ljubite. Šta će meni medaljom kad je moja ljubav osramoćena? Naći ćete vi nekoga iz vaše vere. Stigli smo. Sad brzo izlazite. Luizi mora da uđe u vašu kuću pre no što stigne otac. Matilda, ja sam osramoćena. Ti više nema mesta. Fräulein Matilda, ne mogu bez očevog blagoslova. Ili to ovakav izredan plan, ni za šta? Ja sam vas za čoveka od reči držala. Pi! To nije fiskal, to jedno razbojnik. Sramota, Fonkirić, devojku krasti to noću. Ja budem tužit sudu. Oprostite mi, bab! To je tragedija gora nego kreštalici. Sram vas bilo, Herr Šamika. Šta je to buka pred mojom kućom? Šta to radi, Šamika? Gospodar Sofra, vi mogli i vaš sin bolje vas pitati. To nije fiskal, to je jedan razbojnik koji vaš pera. Svi Kirići isti. Šamika, šta se to događa? Vaša kuća prokleta, odaš gešeft, više nema ništa. Ja meso nikad visirn. Fertig, Luizi, Matilda, sofort naša kuća. Otac, bez vašeg blagoslova nisam pristao. Poloček je običan flajšmahljer. Šta vam je, otac? Smirite se. Sofre moj, ja sam Čamča. Čuješ li me? Ti si Čamča. Prijatelju stari, hvala ti za sve. U tebe sam uvek poverenja imao. Ja u tebe, Sofro, dragi. Osjećam da je došlo vreme za rastanak. Nemojte, otac, nemojte tako, preklinjem vas, otac. Pred Božji sud moram, sine. Zavetujem te posljednji put pred Čamčom. Oženi se za koju god hoćeš. Kirića loza da ne izumre. Otac, najdraži moj otac. Pridignite me do prozora, na posljednji put vidim moju dragu Sint Andreju. Cijelo sveta, slavni. Gledaj, Sofro, ovih sedam crkava, sve svojih mi podigli. To će ostati za nama. Živeli smo za našu Sent Andre. I umrli, Čamčo. Šamika, sine. Šta ću bez vas, otac? Pridignimo, Šamika. Još malo, da bolje vidi. Hajde, celog sveta, celog slova.
Mili moj vod. Odmaraš se, odmaraš, Amika, na suncu. Uvijek na istoj klupi. Posmatram decu kako se igraju. Ona me u život vraća. Uvijek usamljen. Ti koji si pola Evrope prekostario. Sad se ovako najbolje osjećam. To nije dobro. Vraćam se u prošlost. Ne, nije to dobro. Ovo već peta godina od Sofrine smrti, a ti se ne oženi. Otac ti je to u amanet ostavio. Toliko ti imanje propada. Potrebna ti je kućanica. Ja još uvijek frajla Jucu čekam. E, baš nju. Ona je furt u krevetu. Da, baš zbog tog je nesrećnicu ne mogu ostaviti. Ja znam da si velikodušno i dobrodeteljno biće, Šamika. No amanet oče ne smeš da iznevariš. Znam to, znam. Duša mi se kida kao da je neko prokletstvo palo na mene. Nemoj, Šamika. Ničem nisi zaslužio da budeš prohlen. Ostala mi je samo jedna želja. Da Jucu od jektike izbavim. Vaša svirka me u život vraća, Heršamika. Vi ste tako dobrodeteljni prema meni. Sve činite da me razonodite. Vi znate koliko vas ja obožavam, Frojlan Juco. Vaš duh je nadzemaljski. Ja za vas morim, Heršamika. Dugo sam se premišljala da vam to kažem. A sad? To moram učiniti. Nal biste vi mene ovakvu, kako sam, uzeli? Spreman sam uvek od vaše majke ruku vašu zamoliti. Oh, iako sam bolesna. Zarad toga vas još više ljubim. Oh, vi ste mi verni i iskreni. Možda je ikad iko bio. Samo 3 dana vaše ime nosila, lakša bi mi bila smrt. Mein Gott, to anđeo iz vas progovara. Juco, pa šta ti je, dete moje? Što plačeš? Od sreće, mati, da znaš kakvog prijatelja imamo. Frau Sokolović, odlučio sam ruku vaše Juce zaprositi. Želite da uzmete Jucu za suprugu? Bože, pa zar ne vidite? Znam, želim da bude srećna dok je još u životu. Nad njom ću stalno bdeti. Vidiš, mati. Heršamika, vi ste izgledan gospodin i fiškal. Ja vas vesma cenim, ali vas najljepše molim, nemojte mi još više srce kidati. Šta bi svet rekao? Majko, bar posljednje dane u sreći da provedem. Ne tugujte, Juco. Juco, ja sam vaš. Ja sam vaš bilo kako da vaša cijenjena mati odluči. Molim. Znala sam da ste kavaljer kome nema ravna u čitavoj St. Andreji. Kad me za ruku uhvatite, osjeti. Juco, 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 ne ostavljajte me. Juco, najmilija prijateljice moja. Juco. Zauvek. Zauvek. Heršamika,
Uvek na istoj klupi. Dopuštate li da sednem kraj vas? Na tirli, pravo svirat, samo izvolite. Već toliko dugo nosite za jucom crninu, a niste bili ni venčan. Nemojte tako, pravo svirat, nemojte. Vi znate šta je juca za mene značila. Majka jucina bila je okrutna i prema njoj i prema meni. Ja jucu oplakujem kao moju nesuđenu. Čula sam da ste u Peštu putovali zbog jucinog spomenika. Da, anđela sam dao od belog mramora isklesati. U Pešti sam unajmio jednog stihotvorca koji je moja osjećanja u rime stavio. Ona će jucin spomenik zlatnim slovima okrašavati. Wunderbar. Tom stihotvorcu sam ispripovedao jucinu i moju gorku sudbinu. Čujte kako je on to ispevao. Der Todesengel senkt die Fackel nieder und mit ihr erlicht mein. So schön. Anđeo smrti okrznu buktinju života i sa njom ugasi moje jadno biće. Vi ste se zaista jucinim velikim prijateljem potvrdili, ali sada bi trebalo malo i na sebe da mislite, Hršanika. Evo, pozivam vas da dođete kod nas u vizitu, da se malo razveselite. Sigurna sam da vam pokojna juca to ne bi zamerila. Ver ovakvog da me vide. Da mi vas svi volemo, kao što smo i jucu volemo. A co, očekujem vas u sledeću nedelju. Više nisam sposoban razveseljavati, a ponajmanje mlade fajle, kao što ste vi. Hršamika, vi ćete se umeti akomodirati. Izvolite zauzeti centralni šezlong. Najlepše blagodarim, kao si jako. Upravo iz Beča na opremljenju. O, kabinet štik, koliko lijepih frajli. Sve izredne dame, kakve se i u Beču teško mogu naći. Gumilasta. Hršamika, vreme je da tuga popusti, ako smem tako kasti. Sad ste opet među svojima. Hajde da vi i ja ovaj valcer veselo povedemo. Da, nemojte, molim vas, pravu svirak. Znam ja vas. Jedino svirka može vas u život povratiti, Hršamika. Samo se uspuno. E, u znak tog sećanja, ovaj vals morate sa mnom zaigrati. Vi, a ne ja, zaslužujete kompliment, pravo svirak. Ne smete biti skromni, Hršanika. Svaka od ovih frani bi vas za muže poželjela. Na to sada ne mogu misliti. A i nisam siguran za koju bih se mogao odlučiti. Hršanika, nećete valjda većiti moju doženju ostati epikeriju. Ako mi je tako suđeno. Todes Engel senkt die Fackel nieder. To su moje rime. Dao sam ih i na srpskom ispisati. Anđeo smrti okrenu buktinju života i sa njom ugasi moje jadno biće. Kao da je iz Šilera. A spomenik je zaista velelepan, Hršamika. I stihovi su lepo uklesani. Da smo samo juci za života njenog malo više radosti priuštili. Nemojte tako, Erkirić. Uvek sam joj samo najbolje želela. I ona je vas ljubila i vašu volju uvek poštovala. Budite razumni, Hršamika. Vama je potrebna dobra supruga da se o svemu brine. I to vam kao majka i jucina savjetujem. Zato, htjela bih nešto da vam predložim. Molit ću lepo. Ja govorim iskreno. Biste li vi moju čerku Paulinu za suprugu uzeli? Upravo se iz Salzburga vratila. Da vi se šalite? Nimalo se ne šalim.
Zar ne vidite da sam ćelavi progruša? Koliko godina imate, ako smijem pitati? Napunio sam 40. Moj pokojni Sokolović je imao 50 kad je mene uzeo. A ja sam bila 2 godine mlađa no moja Paulina sad. Ja sam rad da se frajla Paulina srećno uda. A što te onda ne usrećite? O tome bi morao još porazmisliti, frau Sokolović. Dajte mi termin. Termin? Ako posle 3 godine ne naiđe bolja partija, onda ću Paulinu zasigurno uzeti. Vi kao da po svaku cenu hoćete da ostanete večiti mladoženja. To mi svi govore, ali ja zaista nisam volja ničiju sudbinu ugroziti. Pogotovo ako je, kao vaša Paulina, u pitanju tako mlado biće. Govorite kao da sebe prezirete. Baš tako o sebi mislim. Oprostite, molim vas lepo, da li ovde stanuje her Šamika Kirić, fiškal? Čika Šamika? Ovo je nekad bila njegova kuća. Pa zar je kuću prodao? I kuću i dućan. Sad čika Šamika u svojoj drugoj kući stanuje. Eno tamo, preko puta. Jerajn. Jeste to vi, her Kirić? Ja sam Šamika Kirić, fiškal. S kim imam čast, molim? Pa zar me ne prepoznajete? Pogledajte me malo bolje. Pa ja sam Luizi, Polačekova mlađa kćer. Mein Gott, Fräulein Luizi, kakav biberašung. Često sam na vas mislila. Čim sam ovamo iz Košica stigla, odmah sam došla da vas vidim. Kako ste, her Kirić? Da zovite me Šamika, molim vas. A što se mog zdravlja tiče, to je pravi šmafu. Već dugo poboljevam. Ah, kako ste vi, Luizi? Vaš otac, sestra, Fräulein... Matilda, udala se u Peštu, a otac nam je umro. Imam 2 velike kćeri. Stariju sam udala pre 5 godina. A mene niste obavestili, frau Luizi. Ubegla za lansmana. Kabinet štika. To će reći da je ista mati, znate li, draga frau Luizi, da još uvek čuvam nešto što me na vas podsjeća. Znati željna sam, šta bi to moglo biti? Sjećate li se, kada ste za mene htjeli da ubegnete, vozili smo se u kočijama, a vi ste odbili da primite medaljon koji sam vam bio namenio. Kako da se ne sjećam, her Kirić, ali vi ste isto tako odbili da me uzmete bez očeva blagoslova. Znam, svega se sjećam i o svemu razmišljam. Evo, pogledajte ga. Na medaljonu je ispisano vera, ljubav i nada. Vidite? Slova su čirilska, ali su kao u gotici iscifrana. Baš je Berirend. A onda ga nisam mogla od suza videti. Kako sve to izgleda, kao u snu sada. Ja od tih snova živim, frau Luizi. Sve momci poženi se, a Šamika osta sam. Jer Šamika... Pa oni o vama pevaju. Kad god ovuda naiđu, provirim to s prozor i mahnem im rukom. Ovi vragolani u pesmu me stavili. Ja se ne gnevim, sve su to moji dragi Sentandrejci. Sva moja preostala radost. I da vam još nešto kažem, Fräulein Luizi. U testament sam dao zapisati da se sav moj preostali imetak upotrebi na kupovinu venčanica za udaje Sentandrejskih frajili. To je moj posljednji dar njima, jer ja nikog drugog nemam. Nikog. Ko da nisi muškarac? Svi papa.
Šamika je već star i iskidan čovek. Od Jedared dobije groznicu. Lečio se svojim morizonovim pilulama, ali mu nije pomoglo. Za 14 dana umre. Ukop lep. U znak zahvalnosti njegove nesuđenice, njihove kćeri i unuci pratili su ga. Svake godine Oružičaru posećuju njegov grob. Ovenčavaju ga cvećem kao pravog Frauenloba. Na ploči su mu pokraj njegova imena urezali večiti mladoženja. Nije postidno. Večiti mladoženja. Radio drama prema motivima istoimenog romana Jakova Ignjatovića. Adaptacija i režija Vlada Petrić i Ljubomir Radičević. U seriji drama drugog programa slušali ste reprizu radiodrame Jakova Ignjatovića Večiti mladoženja u radioadaptaciji Vlade Petrića i Ljubomira Radičevića. Uloge su tumačili Slavko Simić, Rade Marković, Borivoje Stojanović, Vladan Živković, Dubravko Jovanović, Božidar Pavićević-Longa, Ružica Sokić, Eva Ras, Ksenija Jovanović, Sonja Savić, Mirjana Vukojičić, Dejan Čavić, Božidar Stošić i Dušan Marković. Lektor Nataša Šuljagić. Izbor muzike Dragan Mitrić. Ton majstori Dejan Ivanović, Nikola Nikolić i Slobodan Stanković. Reditelji Vlada Petrić i Ljubomir Radičević. Urednik Vojislav Donić. Producent dramskog programa Aleksandra Rajić Žikić. Urednik serije Vladimir B. Popović. Proizvodnja dramski program Radio Beograda, oktobar 2002. godine.